Dobro večer svima. Pre svega, mislim da smo odigrali jednu jako dobru utakmicu i što je najbitnije da smo pokazali taj karakter i voljni moment koji nas i nije baš krasio u prethodne 3-4 utakmice, gde smo malo pali i drago mi je da smo se pojedinačno i kao ekipa izdigli svega toga i mislim da smo jako dobro ušli u utakmicu, pogotovo prvo poluvreme, da smo imali kontrolu nad loptom i mislim da smo odigrali jako dobro prvo poluvreme. U drugom poluvremenu mislim da je prvih 10-15 minuta malo je opao ritam, bilo je dosta prekida igre i to je loše uticalo na nas, tako da su se desili ta dva gola i želeo bi ovom prilikom da čestim ekipi borca, mislim da su bili pravi protivnik večeras na ovoj utakmici. Eto, mogu da čestitam sa igračima na ovom stručnom štabu na ovoj pobedi, ali kao što je šef rekao, okrećemo se na ovoj utakmici, čeka nas Niš i želje su nam naravno da osvojimo kup i da u prvenstvu idemo korak po korak, vežemo pobedu za pobedom, tako da mislim da će sve biti okej. Hvala.